I dalje vidimo, dakle, kameru uživo Katarina, koja sada daje sliku Doma Narodne skupštine. Trebalo bi da vidimo, meni je sitno, ali i pripadnike policije koji su u ovoj opremi za razbijanje demonstracija, koji od zgrade, od Doma Narodne skupštine idu prema Skupštini grada Beograda, Starom dvoru, očito kao reakcija na sve ono što smo vidjeli u kadru malo prije, dakle ljudi koji su bacali kocke, a vidimo da policija izlazi i iz same zgrade Skupštine grada Beograda, dakle u centru grada, kao dakle odgovor na ono sve što se dešava. Dakle, sve uživo pratimo. Ovo je centar grada, ispred, lokacija ispred gradske skupštine, gdje policija reaguje. Snimajte ovo. Snimajte sve. Što da radimo, Raja? Sad snimajte, sad trebamo da prekidate. Dakle, pustili smo naravno ove slike uživo, pa i dovoljno bez komentara koje govore za sebe. Dakle, policija, čujem Jelenu Glušac, ne znam da li ona mene čuje. Dakle, pustili smo, kao što rekoh, ove slike uživo i bez komentara, da ništa ne govorimo. Ako možeš, ako me čuješ, dakle, koje najnovije podatke imaš, vidimo, dakle, policiju koja je očito u jednom trenutku krenula da razbija ovu grupu koja stoji ispred Skupštine. Evo, sve vidiš, Saša, uživo, žandarmerija i policija su izašli iz Skupštine grada. Policija je dotrčala, vidiš privođenja, vidiš hvatanja ljudi nasumično, znači samo se pojavio kordon. Ja se nadam, Jelena, da si u poziciji i dalje, da govoriš da ste na sigurnom u svemu ovome. Sve, kao što rekoh... Jesam, evo, gledati uživo zapravo privođenja ljudi. Ogromna je količina policije, jake policijske snage. Svi su u opremi za razbijanje demonstracija, svi su sa gas maskama. Šlemovima, vidite... Čini se, Jelena, da su na jednom velike, jake policijske snage, da tako kažem, nagrnule na ovaj plato između jedne skupštine, Narodne skupštine i Gradske skupštine. Šta snimaš? Čekajte, šta radite? Šta snima? Sačekajte. Sačekajte, novinari. Molite se, nemojte da snimate posle. Tamo. Dobre, samo sve. Ne znam... Ja ću da smo u programu, ali žandarmerija je uhvatila za vrat našeg snimatelja i odgurala ga, nije mu dala da snima ovu scenu koju ste vidjeli. Nadam se da ste svi dobro u ovom trenutku, Jelena. Ali mi smo ovdje i nastavit ćemo da snimamo, možda iz ne. Svi smo dobro, dođi ovdje. Ajmo. Ajmo. Ovdje su ja, evo, odavde ćemo. Samo, ok. Evo, slikom ćemo sve. Policija je sada zapravo napravila kordon, mi ćemo izaći sada odavde. Ovo je policijska brigada, viču na nas, bukvalno da se sklanjamo. Teraju nas. Dakle, evo, izašli smo sada odavde. Evo, vidite, dakle, kako je policija napravila kordon, rasterala sve, pohapsila ljude, privela koji su bili tamo. Uz zgradu koji nisu pobegli. Vidimo da su otvorena sada vrata Skupštine i oni su uveli u Skupštinu neke ljude koji su priveli, koje su vezali, na kojima su klečali, kako smo mogli da vidimo. I sada je napravila ovaj štit i ne može više da se priđe Skupštini. Zabranjivali su nam da snimamo, kažem, bukvalno su uhvatili za vrat našeg snimatelja i gurnuli ga odatle. Šta to govori o količini brutalnosti koji koristi i koji primjenjuje policija, Jelena? Pa ne znam kako da ti na to odgovorim, ako se setim da za vreme korone, kada su bili one protesti i kada je bačen suzavac ispred Skupštine Srbije, da je tada izašla konjica. Ja nikad
za 20 godina bavljenja ovim poslom nisam videla da neko poslao konjicu na bilo koju vrstu, demonstracija. Tako da vidjet ćemo sada kako će, očigledno sad dalje niko ne može da priđe, a sad kako se policija ophodi, to smo baš mogli uživo da vidimo da su vrlo, vrlo nasilni. Vidjeli smo Jelena sve uživo u programu. Baš je tišina, svi su se sklonili i razbežali su se po parkovima. Razbežali su se sada ljudi, baš je tišina, dronovi su iznad nas, verovatno policijski, i baš je upečatljiva sada ta tišina, svi su se razbežali, vidim siluete po parku okolnom, mrak je i kažem, očigledno policija dobila naređenje da reaguje i da ne trpi dalje ovu situaciju. Mislim, komentarisali smo i kroz program da je zapravo neodrživo, pogotovo način na koji ovih poslednjih pola sata. Dakle, tu je sada već ispaljivan suzavac bez ikakve pauze, tu su letele ogromne kamenice, to je zaista bilo van svake kontrole i moram da kažem da ne vidim nigde predstavnike opozicije, ne kažem da ih nema, ali ih ne vidim. Ne vidim ih i ne znam kakav im je plan. Verovatno ga ni nema sada. U ovom trenutku da dogledamo ove slike iz centra grada, da li ima ikakvih izveštaja šta se dešava sa ulicama koje su dalje od tog dijela Beograda, da li ima nekih najava u perifernim ulicama da su se ljudi možda povukli ili je to manje realno očekivati u ovom trenutku? Pa moguće da su se povukli po okolnim ulicama, jer kažem, ovo je jako brzo izvedeno. Mi smo samo u jednom trenutku iz pravca Doma Narodne skupštine vidjeli tu masu policije sa šlemovima i štitovima koje sada vidite u kordonu kako trči ovde i vidjeli ste kojom se brzinom sve odvijalo. Bukvalno su po dva, tri ova policajca hvatala po jednu osobu, obarala na zemlju, onesposobljavala fizički njihovu kretnju. Čija je to jakna? Ovo je Pavlova jakna. Ko je Pavle? O, dečka koji je uhapšen ovde. Ja se držala za njega, skočila sam. Znači, odjednom je kordon milicije pohitao na njega. Evo je njegova jakna. Ja sam ga zamolila da me drži za ruku, da me ne pusti. Ja sam majka ukradenog deteta. Da znate, svako ovo dete je moje. Kako se Pavle zove punim imenom? Ne znam, to je student. Aha. Student. Šta se tačno desilo? Jeste videli kako je to izgledalo? Ne, ovde su neki lupali, ja sam bila pored, odjedno su krenuli da trčali su, dečko je bio ovde i oborili su ga s nogu i ja sam, skinuli su mu jaknu, ja sam uhvatila jaknu, držala sam ga za ruku i onda su ga odvojili od mene. Eto, ne znam šta da vam kaže, kao što su mi ukrali dete 96. godine. Evo, dakle, jedan opis situacije govori u prilog onome što sam rekla, kojom brzinom se sve odigralo. Odjednom se desilo, ja sam išla na cigaru. Da, odjednom se desilo. Vidimo, sada, dakle, da neki od tih ljudi su uvedeni u zgradu skupštine, pošto su vrata sada otvorena, sve, evo vidite, policiju koja se povlači, vraća se u zgradu, aha, staje na stepenice ispred, približava se zapravo da samoj skupštini, a pravi se više kordona. Pojačavaju se kordoni, znači ima ih nekoliko. Kao što vidite, neće više uopšte biti moguće prići skupštini nakon svega ovoga što smo gledali. Zaista poslednjih pola sata bez prestanka, kamenice, lomljava prozora, nema celog prozora ovde dole i vrata. Aha. Tako da je policija napravila dupli kordon, jedan bliže nama, drugi uz samu skupštinu i žandarmerija je takođe u samu skupštinu. Štitovi su svuda, koliko vidim, i tamo ka bočnim ulicama za koje si pitao, i čujem policijske sirene, tako da privođenja očigledno, sasvim očigledno ima, vidjet ćemo koliko je to broj ljudi.